Ljudi, kako ste mi? Znači, gotovo dobro. Ja sam dobra, vi ne znam kako ste. Nebitno. Danas ćemo igrati Minecraft. I još ćemo mrzim ovakvu muziku. Prije da vam pogledam moj isječeni video što nisam nastigao. Baš skroz da ga dovršim. Nisam stigao da pokažem. To da bi završio samo most. Tako. Tu sam ja stavio neku baku. Tako. Tu ću da kopam se još malo zemlje. Da završimo most. Ovo si malo. Imamo neki bug. Će biti malo dosadno, ne mislim. Jo. Znači ovako jedno ovdje. To napravim crafting table. Šta mi uradiš, ljudi? Pretvaramo žensko. Nema veze. Nije da tako strašno. Makar ne na vreme. Dobro, vi ste žensko, ne na vreme, aj. Ja mislim da će to promijeniti vremenom. Mislim, znam da hoće. Aj sad ovo me iznervirao. Iznervirao me, ljudi. Pa. Ajde nastavimo. Znači, da napravim jedan drveni kramp. Za kopanje da nastavimo. Će možda biti malo dosadno i... Šta da se radi? Znači da izradimo ovako. Ne znam ni gdje sam, zato će im bude zanimljivo. Oni uzmemo ovo, Dematija nestao. A sad imam samo 5 pregoda. Evo imat će još više. Opa, vato. Pa gdje smo mi to?
sam toliko lako otišla. Ja mislio, ode ja na Mars, neće se vrati. A nije mi dovoljno daleko. Hej ljudi, mislio sam vidio kravice. Kravice! Pa, znate kako sam se zazvali prošle epizode, što smo napravili kapu. Sad ćemo da imamo kapu. Mrtva krava, jej. Vidim što je to se dava, gdje je to. I neki bug. Šta ćeš mora se snimi po usovima, kada je bug. Gdje ti izađe kod moje kući? I evo ga most. Ćemo ti da ga dovršimo. I kad ga budemo došli, da će biti jedno kraj. Sad snimamo drugu epizodu. Će biti most prvi deo i uzmemo drugi. Ja tek sad primetio da imam i drugi, kako kažem, ne ovog, jej, odlično, još nam briga. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, snimit ću i most treći deo, tek sam još nešto da radim. Pred završetka epizode, da se ne zbunite u svoj sve. Mislim, nećete se zbuniti, ne znate da sada imam ja kapu. Jej! Matija ima, ja dobio dostignuće, stavio je kapu na glavu. Šalim se. Ljudi, to je bilo to u vezi ove epizode, vidimo se vrlo uskoro, ćao!